obe strane samo da pozdravim. 3-4! ZAO! 3-4! ZAO! Ajde se stavljamo. Ajde se, ne, ne, poslijem. Idemo u žrebanje. Ajde da pustimo gosta. Sad čekajte. Ćemo zeleno ili plavo? Pogodim se. Koju stranu? Ovo. Znači stranu i loptu. Sve je kako? Može ovako? Može. Vaša lopta ostaje. Vaša strana. Sve će. Samo ja. Sve ćemo boraziti.